Dobro večer, dragi prijatelji. Evo jedno maltene vanredno uključenje, a i nismo se čuli već neko vreme i hteo sam da podelim neke stvari sa vama. Jedno pitanje, gde se nalazite što se tiče kockanja između bele i crne boje? Da li ste, momci kažu bela boja, ja sam to u rekreativnom, ja samo ovako malo igram i to ništa. Crna boja, to je ljudi koji su u četvrtom stepenu zavisnosti, koji aktivno razmišljaju o suicidu, koji su spremni na sve i svašta samo da bi došli do para. Jednostavno, gde se vi tu nalazite otprilike? Da li ste u nekoj sivoj ili već imate neke primese crne ili mislite da ste ono ok? Hajde molba da razmislite o tome. A pitam vas zbog toga što sam pre 5 minuta bukvalno dobio poruku, tipa parafraziram, znači deki javljam se, mi smo imali konsultacije pre nekih 5 meseci, ja sam doneo odluku tada da ću ja to sam da rešim, da mi ne treba pomoć, supruga je tražila da se pomogne, ja sam rekao, ma ne, ne, to je skupo, ja ću to da prevaziđem sam i tako dalje. U 5 meseci sam prokockao 4 vaša programa, zadužio sam u banci 3 miliona dinara, negde oko 30.000 eura dodatno i supruga me napustila, odvela dvoje dece, a šta da radim ja, neki savet za mene. Ljudi, nemojte, molim vas, da mi šaljete takve poruke. Nemam savet. Znači, u takvim situacijama savet ne postoji. Znači, ja mogu da vam kažem sad 50 opcija, ali ne mogu da trošim energiju na vas. Zato što sam na gomilu vas, kojima oči nikada nisam video, potrošio toliku količinu energije, da mi jednostavno, ono, ne da sam ponosan, nego sam ono okrenuo igricu pa sam počeo da se stidim maltene sebe. Znači, toliko, i čim vam se pomogne, i čim vam se da neki savjet, a da se ne vidimo i da nikakav program nemate i da nikakve veze nemate sa mnom i sa Headstime-om, znači šta se dešava? Odmah zakupate u zemlju zahvalnost. Znači, zahvalnost je na nivou minus 100. To sam mogao ja i sam, to sam mogao, to sam mogao. Odmah krenete, izvinjam se ako ovo roditelji slušaju i tako dalje, ali nema bolji izraz koji će razumeti momci, krenete se kurčite, znate. A to će na kraju da vas dovede ponovo u haos. E onda kad mi pišete, a mi bukvalno, znači, beležimo sve brojeve, odakle, šta, kako, imamo fantastično, znači, evidenciju. Možete, neki su probali da driblaju, kao pa smo na kraju ispostavili da su bili, da su zvali, da su kontaktirali i tako dalje. Znači, gledajte, bolesni ste. Ako vam roditelji kažu u problemu si, rešavaj to. Prihvatajte pomoć dok pomoć postoji. U jednom trenutku nestaće pomoći. Ne zato što oni neće želeti, nego što će mogućnosti biti nikakve. Svi koji su bili, da kažem uslovno rečeno, pametni i koji su se družili aktivno sa mnom u prethodnih 17 godina, imali su mnogo toga da čuju, da promene svoje živote i tako dalje. Već par meseci i nadalje družit će se sa saradnicama mojim, dakle, i one će prenositi moj program, dakle, uz naravno svoje iskustva koje imaju u radu isključivo sa ljudima koji imaju problem sa patološkim kockanjem.
mene nemojte da zovete, nemojte da pitate ništa, imate službene brojeve, javljajte se tamo. Zato što ne znate kada je tajming, kada je vreme. Ako vi voće ne uberete kada je taj trenutak, ono za jedan dan se pokvari i vi nemate od toga ništa. Ako useve tamo ne pokupite u nekom trenutku kad je vreme, ako stvari ne radite kad je prirodno vreme za to, kasnije će jednostavno biti kasno. I onda je sve komplikovanije, ne samo da traži duži vremenski period, nego traži ogromnu količinu energije. Tu energiju ja više ne mogu da vam dam. I meni je žao na tome, a vi se cenkajte sa sobom i dalje. Da li mi nešto treba ili mi ne treba, pa ako mi ne počne baš dobro kako ja mislim, onda ću ja da zovem, oni će mene sigurno da prime i tako dalje. Nemojte da spavate na to uvo. Mi imamo ozbiljan posao, naši kapaciteti su uvek popunjeni, jako teško se ulazi u program Herbsttime-a. Pametni ste, radite šta god hoćete. Ja samo na ovaj način pokušam jedna stvar da apelujem na vašu svest i sa druge strane da zaštitim sebe od vas. Jer i meni ta zaštita neophodna. Jeste počeli da utičete na moje zdravlje. Eto, ja vama želim da vi budete živi, zdravi, pametni, lepi, bogati, uspešni, snalažljivi, u normalnim zajednicama i tako dalje, ispunjeni. A vi sad birajte šta ćete. Eto, to je na vama, znači vi ste na potezu.